imam to zadovoljstvo da vas sve pozdravim. Ovde smo se okupili povodom uručenja poklona prikupljenih humanom akcijom koju je organizovao Radio Pravoslavne eparhije Vranjske i pozorište Bora Stanković u Vranju. Mi ćemo nešto kasnije i od predstavnika obaju ovih organizacija čuti kako je krenula sama inicijativa. Na početku htjela bih da pozdravim najpre organizatore. Ovde sa nama je zamenik urednika Radija Pravoslavne eparhije Vranjske, gospodin Dragan Tadić, i upravnik pozorišta Bora Stanković u Vranju, gospodin Nebojša Cvetković. Dobar dan vama, dobar dan svima prisutnima, svim zvanicama. Takođe, reći ću i to da su ovde prisutni svi oni koji su dali dušu podršku čitavoj ovoj akciji. Vi ćete nešto kasnije čuti ko je sve učestvovao i na koji način. I ja prepuštam PR-u Radija Pravoslavne eparhije Vranjske, gospođi Gordani Savić, da kaže u ime Radija Iskon kako je krenula ova akcija i kako se sve odvijalo. Pomaže Bog, dobar dan. Ispred Iskon radija pozdravljam sve prisutne. Naime, povodom Svetskog dana dece obolele od raka, pozorište Bora Stanković u Vranju i Iskon Radio Pravoslavne eparhije Vranjske pokrenuli su akciju prikupljanja poklona za decu obolelu od malignih obolenja na Institutu za majku i dete u Beogradu. Deo pomoći je usmeren i deci koje se leče na dečjem odeljenju Zdravstvenog centra u Vranju. Ovde sa nama je prisutna i Tamara Stošić ispred pozorišta Bora Stanković u Vranju. Ona je inače glumica i voditelj glumačke radionice. Izvolite, Tamara. Evo ovako, prvo drago mi je što sam ovde i drago mi je što uopšte imam učešće u jednoj ovakvoj akciji koja je pre svega humanitarna i puna ljubavi. I drago mi je što, evo ovako, i u lošim vremenima smo se našli da jednim drugima pomognemo, gde je negde i suština, rekla bih, života i življenja uopšte. U ime Zdravstvenog centra zahvalit će se svima vama, zamenik generalnog direktora Zdravstvenog centra Vranja, gospodin doktor Dragan Cvetković. Drago mi je što mogu ispred Zdravstvenog centra da se zahvalim svim učesnicima ove akcije. Ukratko ću da vam kažem da na dečjem odeljenju postoji jedna prostorija koju zovemo dečji kutak. Tu se deca posle oporavka, kad se malo oporave, kad mogu da izlaze, gledaju televiziju, dolazi vaspitač, radi s njima ko može da crta, da piše, da slika. I ove igračke će sigurno da im i slikovnice ulepšaju boravak. Ja ću sada zamoliti naše male goste iz glumačke radionice pozorišta Bora Stanković. To su Nemanja Popović, Teodora Stojković, Teodora Đedović i Anastasija Jovčev, da nam pročitaju zahvalnice i podršku koju su dobijali tokom akcije u pozorištu Bora Stanković. Izvolite. Ovo ti želim da ozdraviš, da budeš dobro i da pođeš u školu. Stojanović Kristina, drugo 1, Jovan Jovanović Zmaj. Puno sreće, zdravlja, radosti vam žele Milena, Aleksandra i Ognjen iz Vranja. Dragi drugari, želim vam brzo oporavak i puno radosti i sreće u životu. Milena Nikolić, 4. 2. Draga devojčice, želim ti brz oporavak. Danica Janjić, 4. 1, Vranje. Ja i moji drugari iz škole pozivamo decu da se vole, a molimo i odrasle što isto da nam mržnjom ne kvare detinjstvo. Ne slušajte Vavu i Orvena, ovaj svet se neće ugasiti. Ljubav nas je na zemlju dovela i ljubav nas može spasiti. Draga devojčice, želim ti da brzo ozdraviš. Dunja Janjić, 2. 3. Sve najlepše želim vam Anđela i moj brat Aca iz 3. 3. Volim vas. Dragi moji prijatelji, zdravo! Ja se zovem Andrijana Tomović, 4. 2 iz Vranja. Ovom prilikom želim da vas puno pozdravim i poželim sve najbolje, da što pre ozdravite i da budete srećni po sva deca. Želela bih da se ostvare svi snovi svima vama. Sve ovo želim vam Andrijana
Tomović, odeljenje 402 iz Vranja. Ja sam Anđela Kostić, idem u školu Jovan Jovanović Zmaj. Idem u 4. razred i drugo sam odeljenje. Želim ti da što pre ozdraviš. Želim vam brz oporavak i nadam se da ćete uživati uz zanimljive crtane filmove. Jovana Jovanović, drugo 4, osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj u Vranju. Na licima uvek osmeh, u srcima puno radosti, želim vam brzo ozdravljenje, Đorić. Puno pozdrava i sve najljepše želje od Petra Mladenovića iz Vranja i škole Jovan Jovanović Zmaj, 402. Evo jedna lepa poruka za vas. Želim vam brži oporavak da se brzo izlečite. To vam želi vaša drugarica Katarina Kostić, 402. Osnovna škola Predrag Devedžić, Vranjska Banja. Dragi moji, volimo vas i čekamo da ozdravite. Želimo vam brzo ozdravljenje. Filip i Sara. Glumačka radionica pozorišta Bora Stanković vam želi puno zdravlja, sreće i radosti. Želim ti brzo oporavak i s nadom da ćemo se družiti uskoro. Želi ti Marija Krstić, 501, Vranje. Dobar drug ti više vredi. Dobar drug ti vredi više i od sunca i od kiše. I od šume i od kleba dobar drug ti uvek treba. Kad naiđu brige mnoge, nema leka osim sloge. I u dobru i u bedi drugarstvo ti zlata vredi. Ako imaš dobrog druga, nevolje će brzo proći. Kad naiđe bolest, tuga, bez poziva drug će doći. Drug će uvek naći reči tvoje tuge da zaleči. Jelena Stanković, drugo 3. Želim ti lep i brzo oporavak. Samo hrabro, Stefan. Draga deco, želim vam brzo oporavak i sreću u detinjstvu, Teodora Bogdanović. Brzo ozdravi i sva deca koje su bolesne. Želi ti Vanesa Jašarević i moje odeljenje 3. Dragi dečače, želim tebi puno zdravlja. Želim ti Petković Aleksandar. Puno sreće i zdravlja u životu. Volimo te. Šaljem ti evo igračke ove, želim da snimaš najlepše snove. Igračkama da kuće praviš i da što pre ozdraviš. Aleksandar iz Vranja. Draga deco, želim vam brzo oporavak i sreću u detinjstvu. Anastasija Bogdanović iz Vranja. Ja sam Zvezdana iz Vranjske Banje. Imam 10 godina i želim ti srećno detinjstvo. Budi zdrav kao lak. Želim ti puno zdravlja i sreće od Isidore. Želimo vam brži oporavak. Jovan, 402, osnovna škola Predrag Devedžić, Vranjska Banja. Zaslužili ste aplauz, tako. U zdravstvenog centra ja se zahvaljujem svima prisutnima. Ova deca će ovo pogledati, ovde su tu iz medija i bit će, ja verujem, zadovoljni svime ovime što smo učinili za njih. A naravno, nadam se da će se ova saradnja nastaviti, svakako na obostrano zadovoljstvo i pozdravljam još jednom sve vas koji ste došli danas da propratite ovaj događaj. Hvala i vama.